Banujem ovu decu. A, boli nas kurac tera. Neka... Mislim, meni ne smeta ništa da pišu, vrat. A ko si ti, brate, da odlučiš šta je dobra fora? Ako se svidi njih 300 i njima se ta fora sviđa, očigledno je, jer ćeš ti doći i odlučiti čija je fora dobra, a čija ne. Ne, meni, ja nisam niko, ja sam samo izneo svoje mišljenje, razumeš? Meni je fora loša, jer ja nemam pravo da kažem na netu šta mislim o fori. Znači, fora je sranje, razumeš? To je cijela poenta. Fora je loša. Šta ti nije jasno, druže? To je cijela poenta. Meni se fora ne sviđa i kraj priče, razumeš? Za koliko si ti, brate, tu nazad kod kazina sa laptopom? Evo me minutu, brate. Ajde, čekam te ja gore kod Sefa da mi daš, može? Čoda. Reci. Igram kao don sa česom. Reci mi samo, postoji reč napalm? Ja, postoji ta reč. Kako na? Napalm. N-A-P-A-L-M. Napalm. Ne, postoji na, to, druže. Ne završao se na L-N, nego na A-L. Napal. Napal. Crvene i trebaju na tri termalne. Meni šta vi, brate, druži, imate 30 godina. Loko. Slušaj, lik šta mi pitu četak, kako da zaradim pare ako sam maloletan, možeš li mi objasniti? Upali stream na trovo, to je to, brate. Idi kući. Znaš kako, brate, ti da si pametan i da si gentleman, ti bi odreagao pozitivno na tu foru jer dobijaš više komentara, a ti si se napržio previše na to mjesto sprdnja. Nisam se napržio, ne, ja pričam sad, ne govorim to što vi komentarišete, javno, bidi bao i na spavanje, meni ne smeta, razumeš, to je sve okej. Nego što je Simi rekao u klipu, brate, i Goldenito, i što pričaju gluposti, razumeš, Simi koji priča kao, znaš, konkretno, on je baš vređao konkretno, razumeš, ja sam uvredio foru, on je uvredio mene. Time što je rekao kao Čoda je Benny, a baka je gazda, razumeš, baš ono, uvredio je. Ja nemam ništa protiv toga ni da kažem da je baka namjerno u svakom odnosu, razumeš, taj lik koji voli da bude kao šef, vidjeli ste i to po tome, razumeš, on uvijek voli da proziva drugi i da onda bude gazda, ali to ne znači da sam ja zbog toga njegov kjer niti išta, razumeš, mislim, logično, kogod ima malo mozga, vidio je to u ono našem odnosu i samim tim, logično je, ali baka je jednostavno takav lik, on uvijek tripuje, stalno govori na storima, alfa, ovo ono, lik je tripuje neku dominaciju, ovo ono, ja ga ne osuđujem zbog toga, to je okej, razumeš? Ali jednostavno tako je ono, to je normalna stvar da imaš takve ljude, mislim, normalna stvar, svako to radi, generalno. Samo što je... Prema smo, znate, to da budi popeno na presjedanje. Ajde. A neću stići, brate, prerano ste krenuli. Evo me tu. Moraš požuriti ti gore do Sefa. Da, ja vidim. Ovo vam je radi, ili tako? Da. Loko. Treba da stavim jedan hakerski, ja ću mi ovaj dati drugi. Samo da mi ne nestane iz Sefa, brate. Evo, opet je nestalo. Zašto?